Ako ste mislili da ne možete da promenite snabdevača električnom energijom, prevarili ste se. Naime, razlog naše današnje posete jeste upravo priča oko toga kao što možemo da biramo gde ćemo kupiti hleb ili patike, isto tako možemo da biramo snabdevača električnom energijom i to upravo zahvaljujući energiji, simboličan naziv kompanije, najveći privatni snabdevač strujom u Srbiji. Naime, novim zakonskim rešenjima više ne postoji samo jedan snabdevač električnom energijom. Šta to konkretno znači? Upravo tako. U Srbiji je 2013. godine još promenjen zakon po kome je moguće izabrati po prvi put drugog snabdevača, alternativnog snabdevača električnom energijom i zbog toga uživati određene pogodnosti i prosto biti zadovoljni servisom koji nudi ta neka nova kompanija koja snabdeva strujom. U ovom slučaju to je energija. Imamo već niz primjera da su mnogi kupci promenili upravo snabdevače i opredelili se za naše snabdevanje strujom. Imamo više stotina kupaca već sada u Srbiji i privrede i domaćinstava i oni su zaista zadovoljni servisom kojim energija pruža. Računi za struju su malo drugačiji od računa za neke druge robe koje građani kupuju i upravo zato smo se potrudili da naši računi budu jasni i pregledni. I pored toga, ukoliko našim kupcima neke od stavki koje sačinjavaju taj račun nisu jasne ili poznate, na usluzi im je naš pozivni centar 24 časa dnevno, koji mogu pozvati na besplatni broj za pozive za naše klijente i prosto ih mi upoznamo sa svim onim što im nije jasno ili što treba dodatno objašnjenje vezano za stavke računa, ali i za neke mogućnosti koje mogu da izvrše u svojoj potrošnji da bi taj račun na kraju meseca bio niži. Tako pomažemo našim kupcima da zapravo uštede. Nijednog sekunda, nijedan naš kupac nije ostao bez struje, da kažemo, zbog energije ili nečega što energija nije uradila kako treba. Znači, nivo kvaliteta naše usluge je prosto uvek visok i to je nešto što ne dolazi nikad u pitanje. Znači, kontinuirano snabdevanje kupaca struje. Imate uvek jedinstvenu cenu struje, ne morate brinete o satima i ne morate da brinete o količini koju ćete potrošiti, zato što vi zapravo u jednom mesecu, ako se domaćinstvo greje na struju, na primer, i dolaze zimski meseci, to domaćinstvo uobičajeno ulazi u crvenu zonu. Kod nas toga nema. Imate dosta nižu cenu i tokom zimskih meseci kada se grejete na struju. Nudimo im neke pogodnosti koje ne mogu dobiti na drugim mestima. Nudimo im, ako gledamo domaćinstva, tu jedinstvenu cenu struje umesto zonske, više tarifne cene struje. Nudimo im, recimo, da uz snabdevanje i konzumaciju same struje dobiju i pravovremene savete o svojoj potrošnji kako da optimizuju tu potrošnju, zapravo da smanje svoj mesečni račun za struju. Kod nekih kupaca gde procenimo da im je to interesantno, to su mahom mala i srednja preduzeća, besplatno na poklon dajemo im osiguranje imovine, osiguranje do 10 zaposlenih, recimo dodatno zdravstveno osiguranje za pojedince iz te firme itd. To je neki naš paket sigurna energija, znači kada procene naši prodavci, naši stručnjaci određenog kupca, mi tom kupcu izađemo sa ponudom koja je tačno, da kažemo, prilagođena na njegovim potrebama i načinom na koji troši električnu energiju, da bi prosto imao neke pogodnosti od toga što je potpisao saradnju sa energijom. Uobičajeno da naši kupci zaključuju ugovore na 2 godine, imajući u vidu trend porasta cena struje koje i potrošači znaju već u Srbiji da prosto idu na gore, mislimo da je kupcima takođe dobro da potpišu na nešto duži vremenski period snabdevanje, znači 2 godine je uobičajeno, mada ukoliko kupci insistiraju, pristajemo i na neke kraće periode snabdevanja, godinu dana recimo ili 12 meseci, a ako su baš veliki kupci i imaju neke svoje specifične prohteve, nekad pristajemo na 6 meseci snabdevanja. Sa druge strane imamo kupce koji predviđaju da će cena struje dosta rasti u godinama koje dolaze, pa onda ugovaraju recimo 3 godine ili 4 godine snabdevanja, imaju jedinstvenu cenu, fiksnu cenu, garantovanu cenu i mnogi su dosta zaradili i uštedili na tome prethodnih 4 godine.